Poštovani gledalci, dobar dan. Pratite još jedno izdanje emisije Kruševac danas, koje se emituje svake srede sa početkom od 17.30. Ove godine grad Kruševac obeležava 650 godina postojanja i od osnivanja grada. Gradska uprava, sve institucije, javne preduzeća, ustanovi uključile su se aktivno u obeležavanju ovog jubileja. O ovoj temi, ali i o mnogim drugim večeras, govorit ćemo sa predsjednikom organizacionog odbora obeležavanja ovog jubileja, bivšim gradonačelnikom, trenutno direktorom agencije, bezbedno informativne agencije i svakako jedna od funkcija koju vi najviše negde volite. Nije funkcija, ali je jedan lep kompliment i ono što vi zaista jeste je to da ste vi kruševljanim glavom i bradom i nekako uvek to ponosno ističete svima. Dobroveče i dobrodošli sa nama, gospodin Bratislav Gašić. Dobroveče. Prvo, vama hvala na vremenu koji ste odvojili da mogu sa vama da pričam, a želeo bih pre početka emisije da čestitam Trial korporaciji 132 godine postojanja i 100 novo zaposlenih radnika koji su danas primili ugovore o prijemu u stalni radni odnos. To je ne samo za Trial, ne samo za te ljude koji su danas dobili rešenje, već za čitav grad jako značajan. Evo da mi krenemo negde od jubileja. Samim tim najpre da kažemo da ste vi u proteklih 10 godina aktivno radili na tome da Kruševac izgleda onako kako danas izgleda. Vi ste negde i najzaslužniji, ne po negde našem mišljenju, po mišljenju mnogih kruševljana, je to zaista tako. Šta je to što ćemo moći da vidimo 28. Hvala na lepim rečima. Nisam ja najzaslužniji. Zaslužni su građani Kruševca, pre svega zaslužan je tim koji zajedno sa mnom radi od 2012. godine i ako uzmete, vratio bi se na ekspoze koji sam tada kao polažući zakletvu za gradonačelnika pročitao, vidjet ćete da svaka stavka iz tog ekspozea u svim sferama društvenog života pokušavamo da u ovih 10 godina ispunimo do maksimuma. Tako da, kažem ponovo hvala vama na tome, ali ne, to nije moja zasluga. Ja se samo, za razliku od mnogih drugih, borim i na bilo kom mestu da sam, da moj Kruševac dobije što više i da moj Kruševac bude što lepši, a iz razloga da naša deca, vaša deca, deca svih kruševljana i njihove i unuci sutradan ostanu da žive u jednom lepom, modernom, uređenom gradu, čistom gradu kakav Kruševac to danas sigurno da jeste. Uveliko se obeležavaju različite aktivnosti, različite manifestacije povodom obeležavanja Vidovdana, sve nekako u toku, svi smo upućeni. Šta je to što nas očekuje konkretno 28. Pa ja mislim da su gradska uprava potrudila se da svi građani Kruševca da dovoljne informacije o tome šta će tog 28. se dešava. Znate, jako smo srećni da smo kao savremenici u mogućnosti jedan tako veliki jubilej da proslavimo. 650 godina samo jedno. Zadnji put ovako veliki događaj je bio 71. godine. Tada je bista kneza Lazara postavljena u porti Lazarice i evo mi, kao jedan od važnijih događaja tog dana, jeste povratak svetog kneza Lazara u svoj grad, otkrivanje spomenika na novoj lokaciji Centar 3, to jest aerodrom. Baštinimo njegovo ime, baštinimo, godinama pričamo o tome da smo mi Lazarova prestonica, a nismo imali i našli za shodno da 50 godina postavimo spomenik onako kako on zaslužuje. To je jedan od važnih događaja. Tog dana predsjednik Republike Aleksandar Vučić polaže venac, ono što je tradicija svake godine na spomenik kosovskih junaka. Posle toga je svečana sednica vlade, na kojoj ćemo naravno pričati i o 650 godina grada Kruševca, naravno i o mnogim značajnim temama koje jako tište građane Kruševca i čitave Srbije. I posle toga svako od ministara, računajući premijer, koji ima svoj deo posete, a to je obilazak svega onoga što su oni u proteklih godinu dana učinili, ili možda nekom dužem vremenskom periodu učinili za grad Kruševca. Znači, od projekata Romskog kulturnog centra u naselju Marko Orlović do novog biznis inkubatora koje je ministar Popović zajedno sa premijerkom, čini mi se, hemijska industrija Župa, treća faza tog naučno-tehnološkog centra,
Ministarka ekologije obilazi fabriku za prečišćavanje otpadnih voda i obilazi deponiju Srnje, gde počinjemo po projektu koji smo dobili od KFE-a uz pomoć Vlade Republike Srbije regionalnu deponiju, jednu od najsavremenijih u Evropi. Ministar policije otvara novu šalter salu i moje veliko izvinjenje zbog guže koje se stvaraju u ovom trenutku dok se radi šalter sala, izmeštene su i pasoš i lične karte. Izvinjenje građanima Kruševca što malo veće guže trpe u ovom trenutku, ali to je sve još 10 dana i 28. biće otvorena jedna savremena nova šalter sala u Ministarstvu unutrašnjih poslova. Da ne nabravim sve ostale, znači svako od ministara ima svoj zadatak. Posle podne, do 12 časova imamo litiju, a posle podne očekujemo i patrijarha srpskog gospodina Porfirija koji dolazi iz Pećke patrijaršije zbog Vidovdana u grad Kruševac, tako da ćemo imati i njega na našoj svečanoj i akademiji najverovatnije. Jedna od velikih ulaganja svakako je rekonstrukcija trga kosovskih junaka. Nekako se s tim krenulo na vreme. Od prošle godine krenulo se detaljno da se radi sve. Da li ste zadovoljni kako izgleda trg i evo čućemo šta kažu naši sugrađani o tome? Pa da vam kažem, izvinite, lično ja ću sada da posle vaše emisije odem i da obiđem radove na trgu. Počeli smo na vreme, da, zato što smo imali prvo skidanje svih donjih slojeva i infrastrukture, računajući i novu toplovod, i novu kanalizacijalnu mrežu, i novu vodovodnu mrežu, i novu telefonsku mrežu, i sve to što smo morali da u tom donjem stroju radimo. Gore se sad dobijaju obrisi onako kako će to da izgleda sa jednom modernom fontanom. Malo pre sam vam rekao dok smo časkali pre početka emisije da ćete morati promeniti špicu više. Nemamo žardinjera koje smo svake godine morali da popravljamo. Širimo i polako nastavljamo za sledeću godinu da u istom kontekstu Direkcija za urbanizam uradi projekat za Zakićevu ulicu. Tako da ćemo i nju da proširimo sledeće godine do račanja sa Kosovskom ulicom, a najverovatnije one tamo i skroz do Bagdale. Tako da će Kruševljan imati jednu promenadu koja će da ide skroz od Bagdale do spomenika Kosovskih junaka ili obrnuto. Nekako se par godina nazad krenulo sa tim domaćinskim pristupom rekonstrukcije kad se radi asfalt, ne radi se samo asfalt, radi se i cevi, što vodovodne, toplovodne, kanalizacija. Koliko to znači? Jer bilo je reči o tome da li mora sve to da se radi, opozicija često zna da kritikuje. Koliko znači kad se radi da se odradi sve odjedno? Kao politička ličnost večeras u vašoj emisiji. Da vam kažem, setite se koliko puta smo imali priču o tome da su vodovodne azbestne cevi. Povela se polemika u jednom trenutku da su one kancerogene, je li tako? Pa smo onda imali iz mnogo mesnih zajednica primetbe da ne žele više da imaju dopremanje zdrave pijaće vode, a Kruševac je jedan od retkih gradova Evrope koji ima najsavremeniju fabriku vode. Znači, sa svim onim što je u ovom savremenom svetu potrebno da jedna fabrika vode, kako je Kruševačku Bajdevu, ima, mi danas to imamo. Zato smo morali da menjamo te cevi, znači više niko neće azbestne cevi. Drugo, ako već radimo to, pa ajmo da uradimo kanalizaciju, ajmo da uradimo toplovod, vi znate koliko smo gubitaka imali ranije, svaka zimska sezona, grejna sezona, vi vidite u nekoj ulici raskopavanje, zato što su cevi, pa to su stare mreže koje su 50-60 i više godina, što je normalno, znate, tako da je nužno da to uradimo i već kad radimo, ajmo da to uradimo na jedan pravi domaćinski način, jeste da to traži malo i više vremena, da to traži malo više sredstava, ali grad Kruševac je grad koji je danas bogat grad, grad koji zadnjih, pa slobodno mogu da kažem, evo 10, još malo 9 godina punih, je grad koji završava svoju budžetsku godinu sa suficitom. I grad koji svake godine povećava svoje investicije iz direktnih budžetskih sredstava svojih i svojih prihoda. Ne zaboravite da 2012. godine, da, 12. budžet grada Kruševca je bio 2 milijarde i 100 miliona. Danas je on preko 5 milijardi. Znate, to nije lako ni izvesti ni doći do toga. Zato ja kažem, nije pobjeda jednog čoveka, pobjeda je tima svih ljudi koji predano rade i na povećanju budžeta i na veće naplati poreza. Pogledajte, vi danas nemate slobodan stan u predgradnji da kupite u Kruševcu.
Pa malo pre mi kažu, pa znate, Turci su podigli cene stanova u zakupu. Dobro, u redu. Onda naši građani kupuju stanove više za Boga da bi izdali Turcima. Turci će biti tu 2 godine. Nezaposlenost je mnogo niža. Danas i plate su mnogo veće u odnosu na 2012. godinu. Računam i da će realni sektor doći do toga da može da poveća, pričam pre svega o privatnom sektoru, da će moći da poveća svoje plate i da ćemo onda moći i veću potrošnju da imamo. Sami tim imamo i prodaju stanova, pogledajte koliko se zgrada izgradilo za zadnjih 9 godina. I da nemate slobodan stan, prosto predivno. Evo, ja samo predlažem sad da pogledamo šta su naši Kruševljani rekli za Trg kosovskih junaka, kako njima to izgleda. Da. Rekonstrukcija Trga kosovskih junaka polako se privodi kraju. Poštuju se dinamika realizacije, a plan je da kompletni radovi budu gotovi do Vidovdana 2021. godine, kada se i obeležava 650 godina od osnivanja Kruševca. Rekonstrukcija glavnog gradskog trga jedna je od najznačajnijih investicija u Kruševcu, čija je vrednost oko 500 miliona dinara. Projekat rekonstrukcije uradila je Direkcija za urbanizam i projektovanje, a sredstva su izdvojena iz gradskog budžeta. Do sada se poštuje dinamika radova predviđena projektom. Grad Kruševac u proteklih par godina sprovodi domaćinski pristup rekonstrukciji ulica, te pre postavljanja asfalta na lokaciji gde se vrši rekonstrukcija, najpre se uglavnom izvrši zamena svih dotrajalih cevi. Na isti način se pristupilo i rekonstrukciji Trga kosovskih junaka u Kruševcu, te su najpre izvedeni radovi na rekonstrukciji vodovodne, kanalizacione, toplovodne, gasovodne, telekomunikacione i elektromreže. Urađen je i sistem javne rasvete. Da li vam se sviđa kako teku radovi i kako će izgledati trg? Odlično je, odlično je. Sviđa mi se. Stvarno rade, mislim, perfektno. Vidim i u drugim delovima grada što baš je. Pre sve se raspadalo nešto, sad lepo su ga radili, moderno je. Fantastično. Da, veoma nam se sviđa, vrlo je lepo urađeno, zadovoljni. Sviđa mi se, biće okej, lepo, lepo izgleda. Da li vam se sviđa trg i da li vam se sviđa kako će izgledati? Ne znam još kako, mi smo ovde turisti, ne znam da li, kako će to da izgleda tad. Dobro, kad ste već ovde, kako vam se sviđa naš grad? Lepo, prelepo. Trenutno su radovi u toku, ali... Prelepo. Pogotovo Kosturnica, sviđa mi se. Tebi? Da, dobro je. Pa, za sad mi deluje okej, vidjet ćemo pred kraj kako će biti. Kako vam se sviđa trg, kako će izgledati? Pa još ne znamo kako će izgledati. Nismo videli nigde. Za sada, kako teku radovi? Pa, ovi bageri, to nešto mi se ne sviđa. A, nadam se biti lepo. Nadam se da će biti bolji i lepši, ali dinamika je uspešno. Odrađena i na vreme. Nadam se da će biti bolje nego ikada. S obzirom da ste ovde svaki dan, kako protiču radovi, kako... Odlično protiču radovi, sve će biti u redu. I na roku, u roku. Kruševac će biti mnogo lepši nego što je bio. I punje sveća. I mladosti. Trg je do sada u najvećoj meri popločan visokokvalitetnim materijalom, a izgrađene su i 2 nove fontane. U toku ove nedelje očekuje se i prva proba velike fontane. Trg kosovskih junaka će do 28. juna na radost svih sugrađana dobiti potpuno novi, moderan izgled, što će dodatno ulepšati nekadašnju srpsku prestonicu. Eto, Kruševljani su uglavnom svi zadovoljni kako će izgledati trg. Očekujemo svi negde, jedva čekamo da vidimo kako će sve to izgledati i sve te fontane i sve ono što smo negde imali priliku da vidimo kako bi to moglo da izgleda. Mislim da ćemo svi biti i tekako zadovoljni. Ponosni. I ponosni, da. Mislim da je to pre svega da budemo ponosni na svoj grad i na njegovu lepotu i čistotu. Ja sam iskreno jako zadovoljan. Imalo je tu puno problema. Naravno, Direkcija za urbanizam ne može da stigne sve projekte koje rade u ovom trenutku, a na današnji dan, malo pre me načelnik lokalne samouprave obavestio o tome, mi imamo 20 aktivnih gradilišta, samo danas u gradu Kruševcu. I u okolini, naravno, i u selima. Tako da je to postići, nadzorni organi i svi ostali je zahtevan posao. Da se vratimo samo s obzirom da smo pomenuli gradilišta i u gradu i na selu, negde jedno i od obećanja bilo da će se raditi ravnomerno i u gradu i na selu i negde ste to i ispunili. Pa ako saberete od 90. do 2012. godine, sve kilometre asfalta koji su urađeni u periodu 20. godine, mi smo u prve 4 godine duplo više metara asfalta uradili po čini mi se 5 puta nižim cenama u odnosu na sve ono što je rađeno u gradu Kruševcu do 2012. godine. I to je matematika, to ne može, to svako od građana Kruševca može da ode
i da u opštinskoj upravi dobije podatke o tome. I jako mi je žao što se malo priča o tome, da vidite gde je novac građana Kruševca išao do 2012. godine. To bih volio da znam, ja kao građanin Kruševca, zašto su trošene te pare, ako se nije ulagalo ni u selo, ni u grad, nego se tako malo radilo. 22 godine, a za samo 4 godine smo uspjeli da to dupliramo. To je pitanje i recimo i za gradsku, ja to stalno spominjem jer mi je onako jako me boli to. Gradska toplana, 157 evra tona uglja, danas 32, to je duži vremenski period. Gde su pare? Kad već pominjemo gradilište i kad već pominjemo radove, da napomenemo da ćemo dobiti još jedan kružni tok kod Oaze, zaista pored svih ovih kružnih tokova koje imamo i negde vremenom bilo je reči zašto toliko kružnih tokova, odjednom trebaju nam kružni tokovi, nema ih, zašto ih nemamo, pa ih sad imamo, kažu, previše. Zaista izgledaju prelepo i zaista kogod da dođe, negde i slikaju se pored kružnih tokova, što i opravdava da zaista izgledaju lepo, pored toga svrhe koju imaju u saobraćaju, opravdali su svakako svoje postojanje. Dobijamo još jedan kružni tok, kod Oaze. Pa da vam kažem, nije kružni tok izbor bilo čiji. Kružni tok je nešto što u savremenom svetu rade svi veliki gradovi Evrope. Rade i kao saobraćajno rešenje. Saobraćajni inženjeri ga preporučuju da se gradi po gradovima, jer prohodnost saobraćaja je značajno veća nego da su semafori, pogotovo u gradovima kakav je Kruševac, gde nismo vodili računa u nekoj prošlosti o saobraćajnoj infrastrukturi uopšte. Da li mislite da može Kosovska ulica ili Obilića ulica da primi ovoliki broj vozila koliko danas ima u gradu Kruševcu i da ta funkcionalnost saobraćaja bude dobra? Nemoguće. Zato pokušam. Setite se, ispred Oaze, kako je mi kućenje popularno zovemo, i to razume. Građani stanu da pazare posle posla ili uveče izađu i odu do prodavnice. Oaza je jedan veliki supermarket. Setite se koliko smo problema imali sa parkiranjem. Trebalo je to rešiti. A onda i zastoju se obraćaju zbog toga. Preko puta Oaze imamo jedno naselje koje je prodato investitorima, ja mislim, 2006. godine. Niti je bila dovedena struje, niti grejanje, niti ulice nisu bile napravljene. Ostala je sad jedna kocka unutar tog naselja, to je staro Jakšino igralište, tako zvano, gde je restitucijom se vratilo starom vlasniku. Mi u ovom trenutku pregovaramo sa njime, kao grad, da se to kupi od njega i da se napravi jedan opet park, da bi deca iz svih onih zgrada kojih sad ima od Oaze do Dabija jako puno mogli da imaju mesto za okupljanje i za igru. Taj kružni tok je došao kao nužna potreba da bi mogli da se spasimo od tog parkiranja podružnog koje je bilo duž cele te Kosovske ulice, pogotovo u tom potezu onda gde i preko puta Oaze imate 5-6 parketa, nemoguće ljudi da funkcionišemo kao grad zbog takvog načina ponašanja u saobraćaju. Tako da mislimo da ćemo ovime malo poboljšati to i da ljudi neće, bit će dovoljno svesni da time zaustavljaju kompletan saobraćaj ako stanu ponovo ispred prodavnice da to kupe. Razumem ja da vlasnicima prodavnica neće da se svidi ovo što kažem, ali moraju da shvate da moramo da obezbedimo više parking prostora, legalnog, da ljudi mogu da se parkiraju i da odu da bazare, a ne onako kako je to do sada bilo, jedna velika anarhija pre svega u parkiranju. Naravno, tome će nam pomoći i krajem godine dva oka Sokolova koje će komunalna policija Kruševca dobije, pa ćemo onda imati, kao i u Beogradu, malo bolje uslove za parkiranje. Kad smo već spomenuli parkiranje, da kažemo da smo negde u proteklih par godina trajno rešili problem parkiranja, pogotovo u strogom centru grada gde je bio kolaps. Da. Ali svako od nas želi da se parkira negde blizu spomenika, a nikako da ode tih stotinak ili 200 metara sa novim parkingom. Da, imamo malo problem sa tim, da. Imamo, svi mi želimo da izađemo iz autobusa ispred spomenika, a nikako da siđemo dole kod Merkura. Ili da siđemo gore kod kulturnog centra. Nego svi želimo da dođemo baš do spomenika sa autobusom i tako isto želimo da parkiramo na ostrovu onda ispred ove stare deve ili nove deve, već kako je svejedno je. I da odemo da otrčemo za čisto maksimum. Ali kako sam čuo, malo je bolja situacija. Već imamo malo više obzira prema. Verujem, ali ako uđete u Obilićevu ulicu iz pravca pošte ili
ili od Porte, vidjet ćete sami da je tu, pogotovo kad je pazarni dan, katastrofa. Prosto katastrofa. Znači, moramo da radimo još na tome. Evo negde prilike, malo pre smo pomenuli otkrivanje spomenika knezu Lazaru 28. juna. Pitali smo i naše sugrađane da li im se sviđa spomenik, da li su ga videli i konačno da li su srećni zbog toga što smo dobili ovaj spomenik. Na lokaciji starog aerodroma budući centar 3 koji se uveliko gradi i uređuje postavljen je spomenik osnivaču grada knezu Lazaru. Spomenik visine 4 metra postavljen je na postamentu na platou u okviru kružne parkovske površine. U vojnom oklopu sa štitom zamišljen sa rukom na spuštenom maču, pogled kneza Lazara pruža se ka Kosovu, ali i budućnosti i kao da nam poručuje da odbrana naše vere, jezika i kulture naših predaka i nasljeđa počinje upravo tamo gde je on položio svoj život branići srpstvo i Srbiju. Da li ste vidjeli novi spomenik knezu Lazaru? Pa vidio sam preko interneta, ali nisam ovako vidio. Htio bih baš da ga obiđem, da vidim, ali ne mogu se orijentišem u kom je delu aerodroma. Pa onaj stari jesam. A ovaj novi što je postavljen? Nisam. Nisam, a planiram danas da idem gore. Ne. Imate li u planu da obiđete i da vidite? Imam. Ja ne smislim je. Imate li u planu? Pa što da ne, utišao bih da posetim to. Ne znam, ne verujem. Ovde? Da, na starom aerodromu. Nisam. Imate li u planu možda da obiđete? Pa najverovatnije. Da. Da li ste vidjeli novi spomenik koji je postavljen na knezu Lazaru na starom aerodromu? Jesam, jesam. I šta mislite? Pa lepo je. To je trebalo možda i ranije da se postavi takav spomenik, ali sviđa mi se. Da li ste vidjeli spomenik knezu Lazaru koji je postavljen na starom aerodromu? Jesam, prelepo je, stvarno. Oduševljena sam, baš to je knez Lazar i Kruševac i veoma je lepo. Da li je Kruševac trebalo i pre da dobije jedan takav spomenik? Trebalo je. Trebalo je i ranije, jer je to ipak Lazarov grad. Pa treba da premislim, on je stvarno zaslužio, on je jedan naš veliki junak i branilac crkstva, da kažemo naš. Kako da ne, mi smo po tome čuveni, je li tako? Lazarica i to. Da li je Kruševac trebalo i pre da dobije jedan takav spomenik? Pa trebalo je, postoje onaj spomenik dole kod crkve Lazarica, ali ovo je nešto drugo. Autor spomenika je dr. Borisav Stajkovac, a u gradnji je učestvovao i mladi vajar Toma Komatina. Spomenik u bronzi odliven je u Livnicama Petrović Janković. Stajkovac je i autor spomenika despotu Stefanu Lazareviću, otkrivenom na Vidovdan 2019. godine. Kruševac je, podsjetimo, prvi spomenik knezu Lazaru dobio pre tačno pola veka povodom obeležavanja 6 vekova Kruševca. Njegov autor bio je Nebojša Mitrić, vajar iz Beograda, za predstavu figure Lazara postavljenom u porti crkve Lazarica bio inspirisan uobičajenim položajem srpskih srednjovekovnih vladara na svom kovanom novcu, sedeći stav sa mačem preko krila. Svečano otkrivanje spomenika knezu Lazaru desit će se na Vidovdan, kada će Kruševac i obeležiti 650 godina od osnivanja grada. Eto, za sve one koji nisu imali prilike da vide spomenik, moći će to i ovih dana da urade. Zaista, svi smo jedva čekali da dobijemo taj spomenik. Na vašu inicijativu je to sve zaista i krenulo. Prošle ili pretprošle godine ste negde pokrenuli ovu inicijativu? Pa plan je bio da na 650 godina, kao što je to bilo pre 50 godina, ali to smo i na početku emisije pričali o tome, vratimo Lazara u svoj njegov grad. Pričali smo o tome. Mi Kruševljani znamo da baštinimo njegovo ime, njegovu svetu tradiciju i svetlu tradiciju, a ne znamo da mu se odužimo ni njemu, ni knjeginji Milici, pa eto tako nismo imali ni jedan spomenik do 2018. godine knjeginji Milici u Kruševcu. Danas imamo prelepi spomenik i park u znak sećanja na nju. Despotu Stefanu nismo nikad ni razmišljali da ćemo da dobijemo spomenik u Kruševcu, a takođe i on jedan od onih čije ime baštinimo i tako da je Lazareo u pravom trenutku se vrati u svoj grad posle 50 godina. Kruševac se nekako i izgrađuje i širi i sad imamo i centar 2 i centar 3 i nekako je to zaista zaživelo.
s obzirom da smo ranije bili svi nekako skoncentrisani na centar kod trga kosovskih junaka, zaista danas je to sve zaživelo. Miro, mene gledate da mene neki optuže da sam danas uzeo sebi za pravo da kao direktor bezbednostne informativne agencije pričam neke stvari o ove koje bi trebala gradonačelnica da priča. Ja vas molim da nju pozovete da o tim temama pričate. Ja sam samo ponosan da sam jedan od tih u čije vreme na nekim rukovodećim mestima sam mogao da pomogne da se grad Kruševac sredi, doredi, da se grad Kruševac širi, da ima sve više stanovnika. Kruševac je prošle godine prvi put imao veći broj novorođenih beba od broja preminulih, što je ono što nam treba. Kruševac je sve više stanovnika ima u smislu da nam dolaze ljudi iz okolnih gradova kod nas. Tako da je to nešto zašto sve ovo radimo, upravo da bi Kruševac bio ono što jeste. Stara, prestonica Srbije. Jel možemo onda da sumiramo rezultate? Je prošli Vidovdan, ovi Vidovdan? Pa, pazite, ti rezultati nisu... Od Vidovdana do Vidovdana. Prosto nisu usporedni iz razloga što imali smo godinu dana teške pandemije, imali smo jako puno problema da sačuvamo stanovništvo od jedne opake bolesti kako je korona. Ono što bi ja danas voleo da u vašoj emisiji iskoristim svoje gostovanje jeste da pozovem Kruševljane. Danas smo pričali o tome da u tržnim centrima i rodi i ne piju i ako je potrebno i u samom centru grada, u Maksiju, se otvore punktovi za vakcinaciju. Nama je Kruševac je danas na 46% vakcinisanih punoletnog stanovnika. Malo je da bi mogli da kažemo da smo stvarno izašli iz pandemije, da smo izašli i da smo sačuvali živote naših građana. Ja samo apelujem na Kruševljane da se vakcinišu. Imamo preko 20.000 vakcina na današnji dan, imamo u našim frižiderima. Molim vas samo da se vakcinišete, jer je to jedini način. A onda da sledeće godine pravimo paralelu oko toga šta je Kruševac pre godinu dana i šta je Kruševac za godinu dana, jer prosto je nužno. Možemo u svakom slučaju da kažemo da smo za ovih godinu dana negde pokazali kao grad spremnost da definitivno odgovorimo spremno na sve izazove koje nam se negde... Pa to se vidi, znate po čemu, vidi se po broju projekata koje Kruševljani predaju raznim ministarstvima. U odnosu na sve ostale gradove po Srbiji. Tu je dosta dobra Sremska Mitrovica, Novi Sad, naravno Beograd, i onda Kruševac je u toj nekoj velikoj četvorki. Svi ostali jako malo projekata predaju. Za bilo šta, znate. Kruševac radi dobro na tome i naravno, što više sredstava dođe iz Republike u grad Kruševac, mi smo za toliko bogatiji, mi smo za toliko uređeniji, mi smo za toliko lepši. Ja se negde sećam, malo pre smo pomenuli u nekom trenutku 2012. godinu i kada ste stupili na funkciju gradonačelnika, tada je negde bio problem jer nije bilo projekata. Nije bilo uopšte projekata, a negde i tada se moglo aplicirati za neke projekte. Međutim, grad Kruševac nije imao ni jedan jedini spreman projekat. I znam da ste tada imali veliki problem. I radili smo na tome. Radili smo da prevazićemo taj problem, da bi mogli da apliciramo kod svih onih institucija koje na neki način finansiraju te projekte. I eto, to je rezultat ovih 9 godina velikog rada, predanog rada svih ovde u Kruševcu i pokojnog gradonačelnika Nestorovića i Jasmine Palurović, koja ovako srčano, vrlo srčano se bori za napredak grada i svih ostalih u svim tim timovima koji su se promenili za ovih 9 godina, jesu rezultati koji se danas vide. Evo nas ponovo u studiju. Ja bih samo negde da napomenemo i to da je grad Kruševac generalno jako puno uložio u proteklom periodu, što po pitanju rekreativnog sporta, tako i u profesionalni sport, pa imamo teretane na otvorenom, igrališta, parkovi su nam sređeni, Bagdala, Pionirski park Tartan staza, dobili smo Borčev stadion, negde jako puno se ulagalo, ako se vratimo nazad, Mičetovo igralište, očekuje nas i potpuno preuređenje jedinstva. Pa ne samo jedinstvo, i Trajalov stadion se radi. Znači, Trajalov stadion će da dobije moderne tribine i
reflektore, jedinstvo naravno, novi stadion sa 4 atletske trake. Mislim da će ministar Udovičić za Vidovdan da položi zvanično kamen temeljac, jer i on učestvuje u tome i te atletske trake su ono što ministarstvo sporta poklanja gradu Kruševcu, tako da sport jeste ono što nam je osnova bila da našu decu sa ulice dovedemo na sportske terene. Moram danas da to spomenem, da sam jako ponosan na zaposlene u sportskom centru. Ako ste videli bazene, kako su ih sredili pre početka sezone, fantastično, svaka čast na tome. Mičetovo igralište, Borčevo stadion, Napretkov stadion, pogledajte kako je jedan modern stadion, i vidim da kreću sa ispod tribina, taj prostor potribinski, da sređuju lokale za razne namene, od fanšopa do, ne znam, za navijače, do svega ostaloga što treba da ima jedan modern stadion, tako da je jako puno urađeno u tome. Naravno, parkovi su ono što nam je potrebno, i pogledajte Slobodište kako divno izgleda, pogledajte, evo sad dobijemo Dino Park, koji je prelep, koji će da bude takođe nešto... Atrakcija, upravo za mnoge ekskurzije koje dolaze. Radit ćemo na tome da vrlo brzo dobijemo jedan akvapark. Pogledajte gore na Jastrebcu, znači nešto što je bilo napušteno, uništeno. Danas je to prelepa planina. Definitivno smo unapredili i turizam, i preko manifestacionih... Pa i turizam, i sport, i kulturu. Evo, počinje da se sređuje Bioskop Kruševac, napokon, posle toliko godina. Pogledajte pozorište koje se drži, koje je jedno od najboljih pozorišta u Srbiji. Prelepo se i u tom smislu sređivanja. Onoliko koliko ti naši glumci vode računa o svom pozorištu, toliko mi možemo da uživamo u njemu, jer je takođe predivno sređeno u svim aspektima društvenog života. Se, ja mislim, maksimalno ulagalo u proteklih 9 godina u grad Kruševac, i to se vidi, to se osjeća. Znate, prvi put kad sam doveo tadašnjeg predsednika Fudbalskog saveza Tomislava Karadžića na Jakšinu, tada Jakšinu, posle Mičetovo igralište, pogledao me onako čudno, kao, šta, ovde napravite stadion? E, iskoristit ću prvu priliku da ga dovedem u Kruševac da vidi da to što je pitao da li će da bude stadion, evo danas izgleda jedan velelepni atletski stadion. Tako da, Borac, setite se Borca kakav je bio. Pa i Jedinstvo. Tako da moramo da ulažemo, i sledeća faza jesu u seoskim sredinama da te terene pomognemo da dobiju dobre terene da bi se deca bavila sportom. Ja bih samo da se vratimo na period od, ne znam, otprilike godinu dana, kada je predsednik naše Republike Srbije, gospodin Aleksandar Vučić, rekao da će u narednom periodu negde prioritet da bude izgradnja komunalne infrastrukture. Mi u Kruševcu slobodno možemo reći da smo išli korak napred kada je u pitanju komunalna infrastruktura. Više od 95% stanovništva zdravo pijeću vodu, imamo organizovano iznošenje smeća, uskoro ćemo imati i regionalnu deponiju. Kada je u pitanju komunalna infrastruktura, zaista se puno radilo i odradilo. Jeste, zato imamo problem da u selima gde smo uradili kanalizaciju, ljudi neće da se priključe na kanalizaciju. Iako su uslovi od strane grada dati mnogo povoljni, mnogo bolji, po niskim cenama, 24 meseča rate, i nemamo rezultate. Dobit ćemo značajne sredstva od Republike za izgradnju kanalizacione mreže po svim naseljenim mestima grada Kruševca, gde nam fali. A fali mnogo, da se razumemo. Ali ako građani Kruševca to ne žele da podrže, džaba. 60 km kanalizacione mreže izgrađeno samo u proteklih godinu i po dana, što je... Žurimo da prikačimo sa regionalnog vodovoda Veliki Šiljegovac. To je nešto što mi onako stoji u želji da brzo to uradimo, da i oni... Ali tamo moramo komplet tu sekundarnu mrežu da promenimo, jer je od azbestnih cevi. Znači, to je ponovo kopanje, ponovo kilometri iskopa i novih cevi da bi mogli da dobiju zdravu pijaću vodu. Kada već sve to pominjemo, da pominjemo i fabriku za prečišćavanje otpadnih voda. Grad Kruševac ima sada jednu od najmodernijih, malte ne, evropskih fabrika te namene.
Bili ste, kada je bilo otvaranje, da li ste zadovoljni radom i eto, prosto koliko to znači za nas? Da sam, to znači mnogo, to znači mnogo. Mi radimo u Srbiji, ja mislim u ovoj i sljedeće godine će da krene još nekih 8 ili 9 gradova izgradnju fabrike za prečišćavanje otpadnih voda. To je jako puno znači, setite se samo kad goste prošli dole za obilaznicom prema Makršanu da se osjeća ogroman smrad, jer nam je sve to išlo direktno u reke. Znate li koliko je to pomak u ekološkom smislu? U svakom smislu, Kruševac je za ovih 9 godina mogao i ja očekujem da sljedeće godine, pored toga što će Kruševac da postane grad kulture, jer smo aplicirali da budemo evropska predstavnica kulture, ove godine je to Novi Sad bio, da sljedeće godine dobijemo takvu jednu titulu i da se bavimo ovoj kulturom. Očekujem da on je tamo godine grad Kruševac dobije i titulu jedan od zelenih gradova Srbije. Pre svega, gradska toplana je komplet da pređe na gas. Fabrika za prečišćavanje otpadnih voda, fabrika vode, regionalna deponija, uređena, sređena, a ne ovako kako je sad nasrnjena, nažalost, šta ćemo posle toliko godina, tako i zatečena, mora da se na tome radi. Led rasveta u svim selima, prigradskim naseljima, samom gradu, znači mi od zagađivača ostaje na samom automobili na ulicama grada Kruševca. Tako da, eto, to je neki plan na kome mi zajedno radimo i ja sam mesta na kome jesam sada i zašto će da samo kažu što vi pričate o tako nekim temama, ali svakako da je meni u slobodno vreme dozvoljeno da mogu se bavim i svojim gradom i da sve ono što je dobro i što radim, naravno, ali ono što je dobro da dovučem u svoj grad. Evo, ja bih samo da vas pitam koliko je važno to što i koliko ste možda i vi ponosni na to što ste vašom zaslugom, bukvalno imamo tu situaciju da nam se svečana sednica vlade održava drugi put, čini mi se, u 10 godina. Nije to moja zasluga. Zasluga je da sam ja sa predsednikom Republike razgovarao, da imam jedan značajan jubilej sa kojim ne mogu da se pohvale veliki broj gradova u svetu, a naravno i u Evropi. Dobro, svako je trebao povod da bi došli, jel tako? Povod, obzirom da smo i 2012. to jest, da, 13. ili 12. 13. imali svečanu sednicu kada smo objavili da Srbija kreće u predpristupne pregovore sa Evropskom unijom, da je ovo jedan prigoda jubilej i predsednik se saglasio sa time. Naravno, njegova agenda je tog dana takođe jako puna i napravit ćemo najbolje što može da i on provede što više vremena u gradu Kruševcu i da vidi šta smo eto od prošle godine do ove godine uradili u gradu Kruševcu. Ja sad moram da vas pitam, malo pre ste mi pomenuli da ne možete o svim temama, ali prosto ljudski je negde da vas pitam. Kako komentarišete kritike opozicije na račun rada vlasti? Ne komentarišu uopšte. Dobro. Morate da napravite jednu gradaciju. Jedno su kritike sa jasno iznošenjem planova šta vi želite da uradite, jedno su laži. Ovo što ja slušam zadnjih godina dana su laži. I ovo je klasična obstrukcija rada. Znači, ajmo da probamo da izgovorimo što veću laž da bi se zaustavilo da se nešto gradi. Ajmo da izgovorimo što veći kamen da bacimo na njih da bi se zaustavilo nešto što je u dobrobiti građana Kruševca. Ali priznate da šta god da krene da se radi, postoje komentari. Pa u redu, to je dozvoljeno. Ne sviđa se svakom ni centar grada. Lično, radio ga je samo jedan čovjek, arhitekta koji je u direkciji za urbanizam. I ne može svako od nas da ima isti ukus, ali ne sviđa se nekom ni spomenik. Setite se pre godinu dana kad smo rekli da to otprilike treba da izgleda tako, novi centar 3, da je tog trenutka isto su krenuli napadi, pa u redu. Setite se su krenuli napadi što se aerodrom gradi. To je aerodrom, to treba da ostane narednih 300 godina tako. Ja tako ne mislim, moji saradnici, gradonačelnici tako ne misle. Mnogi ljudi ne misle. Pa smo onda dali da ide na javni uvid, da li želimo da izgradimo stari, srednjevekovni Lazarev grad i da ga sazidamo ponovo onako kako je bio. Sjetite se da je velika većina bila protiv toga da se menje. Ok, ostaje tako, nije problem. Tako da glas građana je ono što treba slušati, ono po čemu treba se voditi i meni je bitno ne šta pojedinac kaže.
pogotovo ne ko ima sitno šećerske i jeftine političke poene da ubere, nego građani Kruševca šta kažu. To je najbitnije. A mi ćemo to, slušajući njih, da vidimo. I šta kažu o Novom Kruševcu, o novom centru grada, oko spomenika kosovskih junaka. Setite se da su nekad bile ploče preko kojih vi žene u Štiklama niste mogli da prođete, da su se podizale s jedne druge strane, pogotovo kad je kiša, to je bila katastrofa. Setite se onih žardinjera koji su svake godine otpadale, da više nije moglo se popravi. Setite se one fontane koje nije služila ničemu ispred suda, a trebala da bude za zdravu pijaću vodu i da to više nije bila. Tako da mislim da mi Kruševac uređujemo po volji građana Kruševca i da to ide u dobrom pravcu. Tako da kritika, u stvari ne kritika, nego laži bit će uvek. Što je urađena Bogdala? Pa zato što je gore bilo u starom restoranu koji je otišao po stečaj, leglo narkoman. Zašto je rađen park? Pa setite se onog broda u parku, više špriceva ujutru su vadili iz javnog komunalnog preduzeća i flaša od rakije, piva i svega. I ko se igrao tamo od naše dece? A danas je to prepun park. A ne kažem, a nije to prepun park zato što nije to dobro što su deca tamo. To je urađeno da bi se meni ili moje porodice napravilo nešto dobro. Ma dajte, molim vas. A dajte, molim vas. Ali kako reagujete to da vam često pominju i porodicu? Na to ne možete da budete imuni, mislim da ne može niko. Kad pogledam svog predsednika, čije su deca i on sam na udaru svakog dana, od iste strukture, onih koji vide u Moroviću umjesto koki nosilja drogu, umjesto, ne znam, i sve žele da izvrnu ruglu i koliko njega i njegovu decu napadaju i kako pokušavaju uz pomoć svojih stranih mentora da nas kriminalizuju, ne znam kako drugačije da izgovorim, kako drugačije to da kažem, da naprave, da nas ogade narodu prosto i da nije to što se radi, da nije to što Srbija napreduje stvarno rezultat, nego eto, to je neka politička igra, a kako mislite da možete da mi kažete da nisam u pravu da je Kruševac imao 30 i nešto posto nezaposlenost, a danas je jedva na 7? Kako možete da kažete građanima Kruševca da se ništa ne gradi kad imamo ovoliko gradilišta sa sve strane? To narod vidi. Drugo, narod Kruševca je za ovih 9 godina bogati. I on to osjeća. Možda ne onoliko koliko bi mi Kruševani volili da jesmo, ali bit ćemo i ka tom pravcu idemo. Idemo ka tom pravcu, ali je bitno da ove godine probamo uz pomoć predsednika i njegovog tima ekonomskog, koji vodi jedan divan dečko, zove se Danilo Cicmil, da dovedemo još jednu fabriku u grad Kruševac. Kada to otprilike možemo da očekujemo? Naša neka razmišljenja su da to bude negde do kraja ove godine, krenemo sa radovima. Ne mogu ništa više da kažem o tome. Možda će predsednik zavidovno da kaže to je njegovo pravo, ali i otprilike da sledeće godine, opet za 14. oktobar, ta fabrika bude gotova. Dobro, ali ja mogu da kažem, s obzirom da smo radili emisiju pre 2012. godine i da smo tada pričali o tome da od privrede nam ništa nije radilo, znate sami da su tad bile i loše privatizacije i da je radilo svega par firmi u Kruševcu koje nisu primale platu. Danas, eto, na svu sreću imamo takvu situaciju da nam rade fabrike, rade firme i eto, stopa nezaposlenosti nam je ispod 7%. Ja bih samo napomenula i da negde stekli su se uslovi da nam omladina i tekako ostaje ovde u Kruševcu. Ranije smo imali problem sa odlivom omladine. Danas nekako čini se da imamo sve uslove da možemo ovde da živimo i da radimo. Pomenula bi samo da imamo i poljoprivredni fakultet, a negde postoje najave da će biti još fakultet u Kruševcu. Gostujući na jednoj lokalnoj televiziji pre nekih 3-4 meseca, pričao sam o FAMU. Prodaje se FAMU upravna zgrada. Grad Kruševac je aplicirao, ili apliciraće, mi želimo to da kupimo kao grad, upravo da bi tamo mogli da napravimo još jedan fakultet, to je Fakultet političkih nauka, na tome radimo vrlo intenzivno. Takođe, ni u Nišu ne postoji fakultet umetnosti, i želimo da Kruševac dobije i taj fakultet ovde. Kako mi to, zajedno sa Niškim rektoratom, ono što nema u Nišu, pokušavamo da u Kruševcu od fakulteta napravimo i da jedni druge potpomažemo, jer
ne trebaju sad deca ni da idu za Beograd da studiraju, ni za Kragujevac, ni Novi Sad. Tako da gledamo da to u Kruševcu dobijemo. Mnogo nam je lakše nego da pravimo Kruševački univerzitet, jer bi onda to bilo teže. A drugo, šta će Srbiji ovako maloj toliki broj univerziteta? Niš, Kragujevac, Beograd, Novi Sad, Čačak, recimo, ne treba da. Tako da, eto, to je nešto na čemu intenzivno radimo. Kažem, zašto sam, tada su napadi na mene bili, zato što su neki privatnici staru lokaciju Fama kupili, gde želimo jedan novi kvart. Grad želi da kupi i staru lokaciju Fama, ali želi da Famu, to jest Hemo Impexu, kako se zovu sada, nemojte me verujete, da kupimo i lokaciju u Lipovcu, da bi mogli da se presele i da oni nastave da rade taj deo proizvodnog programa koji rade, a da mi možemo kao grad da izgradimo novo naselje, to bi neki novi Kruševac pored pruge bio, stara Merima, stara Famova lokacija, i da tu dobijemo jedan novi kvart koji bi bio onako savremen, urađen sa sve četiri strane, a unutra bi bio park za stanare. Znači, planovi su veliki i za naredni period kada je naš... Naravno, imamo malu pošticu koju moramo već u toku ove godine sredimo, to je također da baštinimo jednu lepu našu istoriju i ona je nešto što nas podsjeća upravo na to vreme. Imamo razmišljanje da kupimo Begovu kuću, to je malo Kruševljan zna iza Supa, u produžetku starog grčkog sokačeta. To želimo da kupimo kao grad, isto, privatni su vlasnici, ali bi volili da možemo sa njima da dogovorimo kako da dođemo od toga i da napravimo jedan mali muzej, etnomuzej, koji bi eto služio tu za ekskurziju, a upravo u kontekstu onoga što vi kažete da bi se poboljšala ta turistička ponuda grada Kruševca. Prema vašoj viziji, prema vašem mišljenju, šta je to prioritet u narednom periodu za grad Kruševac? Pa nema jasnog prioriteta, svi su prioriteti u svim sferama društvenog života bitni. Da ono što je vama možda bitnije, meni nije, ali ono što je meni vama nije, tako da sve sfere od socijalnih davanja, poljoprivrede, sporta, kulture, sve to, infrastrukture u svim segmentima, Kruševac to jako upija i jako je željan svih tih projekata i želimo da se na tome radi. Ja sam sigurna da će nama Vidovdan proći bez ikakvih problema, da će biti zaista prelepo i da ćemo prosto i predstaviti i gostima sve ono što je urađeno ovde kod nas. Ja bih iskoristila samo priliku još jedno možda da pozovimo sve naše sugrađane, one koji se nisu vakcinisali, da to urade isključivo najpre zbog svog zdravlja i pogotovo što mi u Srbiji imamo tu mogućnost da možemo da se vakcinišemo za razliku od nekih drugih zemalja. Sjetite se kako su nas napadali u startu, pa čak i stranci su u nekim trenucima rekli ko ste bre vi Srbi, tako mali, a da vi imate sve ovo što imate, pa su onda svi potrčali kod nas da dođu da se vakcinišu. A mi Srbi ne znamo da iskoristimo nešto što imamo, ne sada i jedini, imaju ih i drugi, ali da smo u tom trenutku imali jedini mogućnost da izaberemo između četiri vakcine i sebe i svoje porodice zaštitimo. Zato još jednom apelujem na sve, otvorit ćemo pod hitno za vikend u svim tržnim centrima punktove da se Kruševljani vakcinišu. Onog trenutka kada dođemo preko 50, bit ćemo malo opušteni u borbi protiv pandemije, ali već kako povećavamo taj procenat, bit će mnogo lakša situacija. Ne smemo da se opuštamo, ja vidim na ulicama Kruševca, niko više ne nosi maske. Zaboravili smo maske. Mislimo i opustili smo se da je to nešto prošlo. Nije. Nije. Moram da vam napomenem i evo da veliku borbu vodimo, direktorka Nate Veljković i ja joj pomažem u tome, pored toga što ćemo imati još kamen temeljac za dva vrtića za Vidovdan i završnu priredbu naših preškolotaca, to je nešto što toj deci roditeljima jako puno znači, pa tražimo sad odobrenje od ministarstva da dozvoli gradu Kruševcu da može i da organizuje tako nešto, a tu dođe jako puno ljudi, znati sami. Prosto stoji u programu, ali još uvek nema datuma, čeka se. Pa ne, očekamo da dobijemo to odobrenje ministarstva, ali svakako da roditelji ne misle da je bilo ko zaboravio na to, Vesna me zamolila da je pomognem u tome i vrlo rado ću da učini sve da dobije tu saglasnost. Hvala vam najljepše što ste odvojili vreme. Hvala vam. Poštovani gledalci, pratili ste još jedno izdanje emisije Kruševac danas. Budite sa nama svakako već naredne srede sa početkom od 17:30. Hvala na pažnji i prijatno.